opet kažem, malo nisam imao tu sreću, bila i ta korona već sve, pa nije bilo baš toliko ljudi, ali ono, kažu sad kad se igralo da je ono krcata hala. Nisam stigao da odem ove godine, sve nešto... Se veš, izvini, se veš, oni su kvalifikovali na finalni turnir kupa, ali su to taj... Ne, mi smo prošle godine igrali, izbacimo, slagaću te opet, ne pamtim, Dunav. Ja baš loše pamtim te podatke. Izbacili smo Dunav i trebala nam jedna pobjeda da idemo na kupu Niš. Pretprošle godine to bilo. I mi na završnom turniru u Abu Dhabiju i treba da igramo s OK Beogradom. I Stole pomerio utekmicu da bi mi stigli. Ja i Brankela su tada igrali za Gajdobru i pomerio utekmicu da bi mi stigli. I kreće korona i zatvore nam, mi bili zaglavljeni 15 dana u Arab i oni izgube to i tako.